Aleksandar Gajšek, vlasnik izdavačke kuće Agape i Aleksandra Ninković-Tašić, autor knjiga Nova reformacija od fizičke do duhovne realnosti Mihajlo Pupin, autobiografija Nikole Tesle i Mihajla Pupina, Zvezdobrojci i drugih, predstavili su se utorak pred mnogobrojnom lazarevačkom publikom u svečanoj sali biblioteke Dimitrije Tucović. Događaj je upriličen u organizaciji udruženja Nešto lepo i korisno. Aleksandra Ninković-Tašić 10 godina tragala je za dokumentacijom Pupina i sakupila 30.000 dokumenata. A kako sama kaže, svaki od papira vodi do časti, dobrote i truda da se učini nešto za opšte dobro svog naroda. Ako mi dozvolite, ja ću evo iz Zvezdobrojaca izdvojiti jedan deo koji je po mom sudu zapravo ključan i predstavlja kao neki kalauz u otključavanju te enigme, kako je moguće da jedan dečak koji ni po čemu nije obećavao da će biti nešto, koji je bio vragolan, koji je bio rvač, koji je bio tučaroš na idvorskim pašnjacima, koji je bio zadojen i nacionalizmom negativnim i prisustvovao bunama, revolucija, hapsila ga policija, spašavali ga u poslednjem času. U ovom citatu koji ću vam pročitati, mislim da se krije deo tajne i kako možemo da razumemo to da majka pošalje svoje dete sa par centi u džepu u daleku Ameriku. Imao je samo šubaru i kožuh. Vidite šta on kaže. Pošto se govorilo o Svetom Savi, kaže: "Tako mi, moji vragolasti vršnjaci, nikad nisu dali prilike da shvatim pravi značaj službe o Svetom Savi. Po priči koju sam tek čuo od svoje majke i po načinu na koji mi je ona to sve ispričala, moja prva jasna slika o Svetom Savi bila je u ovome. To je bio svetac koji je naročito isticao vrednost knjige i veštine pisanja. Tada sam tek razumeo zašto je moja majka toliko polagala na čitanje i pisanje." Šta kaže? Znanje, to su zlatne lestvice koje vode u nebe. "Tada sam se i zarekao da ću se tome posvetiti makar i po cenu da napustim svoje drugove i vršnjake. A uskoro sam pružio dokaza majci da sam i u čitanju i u pisanju dorastao svakom svom vršnjaku. I učitelj je primetio tu promenu. Iznenadilo ga je to, pa je počeo da veruje kako se desilo neko čudo. Moja majka je u čuda verovala, pa je učitelju odgovorila kako to nadamnom bdi duh Svetoga Save. Jednog dana u mom prisustvu pričala je ona učitelju da je u snu videla kako je Sveti Sava položio svoje ruke na moju glavu i obrnuvši se njoj rekao je: kćeri Pijada, uskoro će škola u Idvoru biti tesna za tvog sina. Kada to bude, pusti ga da pođe u svet gde može naći više duhovne hrane za dušu svoju, tako željnu znanja i nauke." Zvezdobrojci su odlomci o odrastanju iz biografija Milankovića, Tesle i Pupina. Zvezdobroj je stara srpska reč koja se mogla čuti u Vranju i njegovoj okolini. Znači nadareno dete, ono koje gleda u zvezde. Aleksandra je 10 godina tragala za dokumentacijom Pupina i sakupila 30.000 dokumenata, a kako sama kaže, svaki od papira vodi do časti, dobrote i truda da se učini nešto za opšte dobro svog naroda. Znate kako mu odgovara Mihajlo Pupin? "Pa muke su ti meka trava po kojoj hodaš, ako može meka trava da naudi tvojim stopalima, onda i rđav čovek može da naudi časnom čoveku. A da li se plašim Boga? Pa ja verujem, plašio bih se. Kada bih sad rekao da sam nešto uradio sam, ali sve dugujem prijatelju, svojoj majci. Bog me neće kazniti, ne plašim se Boga. Aco, sad si sam kriv, mora digne Zvezdobrojce u vis. Bolje ti nego ja. Pazite ovaj Pupinov crtež. Pita ga izdavač u Americi: profesore, dobili ste Pulitzerovu nagradu. Šaljite vašu najbolju fotografiju." I on uzme
olovku, nacrta krug, u krug stavi pastir. Pastir svira frulu, iznad njega zvezde, ispred njega goveda i napiše svom izdavaču: ovo je moja najbolja fotografija, ovaj dečak, to sam ja. O izdanjima Kuće Agape, ali o tome kako je upoznao i kasnije se zbližio sa, kako sam kaže, u tom trenutku najmudrijim živim Srbinom, Vladetom Jerotićem, govorio je Aleksandar Gajšek, autor i urednik preko 400 epizoda emisije Agape na televiziji Studio B, kao i poslednjeg intervjua sa njegovom svetošću, Patrijarhom Pavlom.